savjet, poštovani gledalci, da vožnju prilagodite uslovima na putu, a sada nešto jako zanimljivo. O zanatu koji traje dosta dugo godina, zahvaljujući Biljani Šipetić. Dobro jutro. Dobro. Dobro mi došli. Hvala. Lep zanat, zanimljiv. Otkuda interesovanje za brušenje čaša? Pa ručnim brušenjem čaša i uopšte upotrebnih staklenih predmeta se bavim oko 2 godine. Staklo me je uvek zanimalo, to je jedan vrlo specifičan materijal koji ima svoj sjaj, providnost. U staklenim predmetima se ogledaju okolni predmeti i opet u zavisnosti od tipa osvetljenja staklo može bacati jako zanimljive senke. Uz ovako obrađene predmete, po meni nekako najviše ide i plamen sveća, koji je topao, koji je treperav. U ovim slučajima možete vidjeti kako se on probija kroz brušene površine i stvara jedan utisak topline i daje jednu notu intimnosti samom prostoru u kome se nalazi. Kako birate tematiku? Da li će to biti cvet ili evo vidim, i neki drugi cvet, ruža, detelina ili tako, koliko vidim ja ovo ili nije? Nije baš, nije, ali dobro. Motivi uglavnom zavise od toga kakva je namjena predmeta, ali i od trenutne inspiracije. Kada govorimo recimo o šampanj čašama, ako su one namenjene za novogodišnje proslave, onda su to zimski motivi ili pak pahuljice snežne, predstave vatrometa, sve ono što ide uz tu vrstu slavlja, a onda opet s druge strane, ako imamo šampanj čaše koje su namenjene za mladence i taj tip proslava, onda su to cvetni, floralni motivi. Naravno, sve se to može dopuniti sa elementima koji mogu posjećati i praviti jednu digresiju na dijamante i raskošni materijal koji ide uz cirkoni, ili tako? Da, ovog tipa cirkoni. I sve to prosto se lepo slaže sa burbama, nakitom, detaljima na venčanicama i daje jednu notu elegancije, prefinjenosti i sve ono što ide uz jedan takav događaj. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu. Jeste, Facebook stranica ima naziv Ručno brušenje šampanj čaše i ceo kontakt je slanjem poruke na tu stranicu. Koliko vam recimo treba da ovako jednu lepu čašu? U zavisnosti od napravite tipa motiva, od 3 do 5 dana, ali i više, u zavisnosti od toga šta se izabere. Brušenje zahteva dosta preciznu ruku, odmornu ruku, jer ukoliko vam se ruka zamoli, brzo može da se desi da se napravi ogrebotina na površini koja nije namenjena za brušenje i onda možemo samo predmet odložiti sa strane. Jel puca staklo, jako je možda nezahvalno malo za rad ili ja stičem to takav jeste malo specifičan posao, zahteva dosta adekvatan materijal i sam alat, ali nema pucanja jer ovdje se radi samo u skidanju površinskog sloja stakla. Ne radimo dubinsko 3D, nego je više površinsko, zato jeste to ručno brušenje. Čaše su domaće ili Čaše su domaće, prosto ono što se nalazi na tržištu, jer ja nemam mogućnost da ih sama proizvodim, tako da već na gotovim predmetima od stakla ja intervenišem. Mi možemo čaše da vam donesemo i da možda biramo neki može motiv to da se, da, ili, da. Ili da pogledamo šta ima pa da to i kupimo. Da, uglavnom ono što je praksa jeste da čaše uglavnom negde donekle ja biram i negde malo sugerišem mladencima šta bi to moglo da bude. Uglavnom su zadovoljni i uvek nađemo neku kompenzaciju i dogovor. Koja više znati žele, mlade ili mladoženja? Uglavnom mlade. Mlade, ali tako? Ili mlada i preteruje ili je u granicama normalne ili vi kažete, gospođo, nemojte mnogo nešto. Dobro, tu se uvijek nađe neki dogovor. Mogu se praviti i donekle različite čaše, u smislu da mladina bude više ukrašena. Tu se mogu napraviti inicijali mladenaca, tako da sve to može doći u obzir. Dobro, i kažete u susret. Da, naravno. Dobro, ovo su za šampanjac, a ovo je recimo, da nam objasnite, je li ima još neku namenu ili samo za... Može da bude za sveće, umjesto sveće možete staviti recimo bombone, tako da može da stoji na stolu i u te svrhe. Prosto, kao svaki upotrebni predmet, možemo mu menjati namenu. Ove dve, isto?
Pa ista je situacija, znači zaista ista situacija, prosto možete je dodati i neki cvet, može poslužiti kao vaza, sve zavisi od mašte onog ko je budući vlasnik i ko jednostavno nju vidi kao predmet za tu upotrebu. Bez obzira što je tanko staklo, sveća, mislim, ne, vatra ne smeta, neće se ništa staklo dogoditi. Neće, to je staklo koje je izdržljivo. Prosto za tu vrstu namena je izdržljivo i ne bi trebalo da se ništa desi. Imate li posla, možete li da živite od vašeg rada? Ovo je samo jedan od segmenta mog rada, tako da ne može baš da se živi, ali prosto je jedan lep način za moje umetničko izražavanje i uopšte da eto, takvim predmetima nekome prosto ulepšamo neki trenutak. Jeste od nekoga nasledili ovaj talent, bavili se još neku u porodici? U porodici, da, bave se slikarstvom. Znači, porodično? Da, da, da. Hoće vas neko naslediti, ima li interesovanja? Pa, ovo je tek početak nekog, nečega što će se dalje nastavljati, pa ćemo vidjeti. Ima li interesovanje van granica naše zemlje? Ovim se bavim tek 2 godine, tako da nisam još došla do tih nekih ideja, prosto to ima neku opet svoju težinu i zahteva neko određeno vreme i rad, tako da to možda za neku budućnost, zašto da ne. Jer mi pratimo neki trend evropski, svetski, kada je vaš zanat u pitanju i brušenje stakla? Toga nema previše, možda malo više u Evropi, recimo Češka je poznata po kristalu i brušenju, kod nas je to nešto malo manje zastupljeno, ali prosto svaki umetnik se trudi da ostavi neki svoj pečat i da neku svoju ruku pokaže. Nešto što uradite, jel se teško odvajate od svoje čaše, pa vam to ostane da, ili... Da, da, pa naravno, to je uvek... uložili truda u to. Je uvek to. Prisutno negde u umetnosti da se nešto lakše da, nešto... Ali prosto čovjek mora da bude spreman da nešto što je stvorio, prosto mora dalje da živi. Pa ga onda vidite na nekim slikama i naravno, idete dalje. Naravno, naravno. Biljana, hvala što ste došli u taj program. Želim vam puno uspeha, stvarajte, radite, izuzetno ste talentovani, maštoviti i prodajte nešto i lepo zaradite, a da se za vaše čaše i vaš rad čuje i van granica naše zemlje. Hvala vam puno.